Zdravo si me iz naše kuhinje. Kod nas se sprema novogodišnja večera. Imaćemo mesnu novogodišnju večeru. Ovde smo spremili šnicle, velike, koje ćemo rolovati. Punićemo ih sa šampinjonima, mariniranim trapistom, kulenom, šunkom, pavlakom. A ovde imamo kisele krastavčiće i papriku iz turšije. Kao što sam rekla, za rolovanje će nam biti potrebne velike šnicle. Što veće, to bolje. I sada ćemo ih izlupati, ali ne zbog toga da bi dobili na još veličini, nego da bismo omekšali meso. A sada ćete vidjeti kako radim ja to. Stavim celofan ili najlon, preklopim da ne bi prskalo okolo. Sada ću ja prestati da lupam ovo meso i samo ću reći da ne treba meso jako udarati da se ne bi kidalo. Samo ga treba blago izlupati. Lepo smo meso izlupali. Nije nam se nigde pokidalo. Evo. Sad je ono omekšalo i moći ćemo da nastavimo dalje rad. Pripremili smo svo meso. Znači, lepo smo ga izlupali i sad možemo krenuti sa radom. Prvo što ćemo uraditi bit će da obložimo ovu foliju, kesu, najlon, celofan, bilo šta. Obložit ćemo sa mesom. Evo ovako. Ne mora da se preklapa i ne treba da se preklapa. Samo da bude jedno do drugog. Sada ćemo, ja se izvinjavam, svima smetaš. Sada ćemo uzeti malo začina, vrlo malo zato što ćemo filovati sa slanim namirnicama, pa onda nećemo preterivati sa solju ni sa začinom. To će biti dosta. Sada ćemo namazati pavlakom. Možete i krem sirom. Možete dodati senfa, majoneza, sve to po želji. Znači, namazati i da, zaboravila sam reći. Evo sad. Ako naiđete na ove žilice, slobodno ih malo zasecite nožem, da se meso ne bi prilikom pečenja skupljalo. Ali ovo zaista je toliko zanemarljivo da ja nemam potrebu da zasecam, ali inače ako naiđete na žilice, vi slobodno zasecite da se meso prilikom pečenja ne bi skupljalo. To može da se radi i kad se peče meso u tiganju ili kad se pohuje. Isto se tako uradi. Znači, dobro namazati pavlakom. To smo završili. Sada ćemo da ovu našu prvi rolat ćemo posuti sa kulenom seckanim. Sada ćemo posuti sa mariniranim pečurkama. Ako želite, možete pogledati link ispod videa, zato što smo mi marinirali pečurke sami. Mnogo je ekonomičnije. A boga mi, meni su i lepše.
Sada ćemo posuti sa rendanim sirom, da li će to biti kačkavalj, da li će biti mozzarella, gorgonzola, već sve po želji. Tako, još malo. Sada vidimo, na ovu kombinaciju ćemo dodati krastavčiće. Vidjet ćete zašto ih ovako stavljam. Vidjet ćete zašto ovako stavljam i zašto ću ovako rolovati. A isto tako možete vidjeti link ispod videa, jer smo isto radili kisele krastavčiće kada smo radili zimnicu. E tako, sada smo sve složili. Sada ćemo ovu asuricu koju sam stavila ispod, da nisam rekla, malo je raspadnuta, ali to mi služi samo za kuhinju. Ona će nam pomoći da ovo uradimo. Nadam se da ćete vi vidjeti. Samo malo sklonim. Sada ćemo s njom da guramo, povlačimo, zatežemo i rolujemo. Znam da šušti, ali tu pomoći nema. Malo ćemo kraje ovako zatvoriti. E, sada ćemo ovaj naš rolat staviti u vatrostalnu činiju. Poklopit ćemo ga sa poklopcem ili folijom, ko šta ima. Nećemo dodavati vodu. Znači, to je to, spremno za pečenje. Pravimo i drugi rolat. Isto smo meso stavili da pokrijemo jednu određenu površinu. Stavili smo pavlaku, začin, marinirane šampinjone, sir i ovdje ćemo staviti šunkicu koja je isečena na sitne kockice. Daj mi da pojedem. Aman, dete. Neću to, hoću ovo veliko. Dobro, dešava se. Živi program. Nem niše. Još. Soli. Znači, stavljamo koliko imamo spremljeno. I ovdje u ugao ćemo staviti papriku koja je sečena na žilijen, na tanke tračice. I sada ćemo početi da mutamo. Znači, prvo ovo. Evo, završili smo i ovaj rolat. Zatvorimo krajeve. Nadam se da sam malo pre rekla da treba da se stavi, da se naulji tepsija. Prenećemo, aj malo držite učinu, e tako, da se tepsija naulji. I može se staviti na pečenje. Malo pre sam zaboravila reći da neko pravilo u kuvarstvu je koliko je komad mesa, koliko je težine komad mesa, da se toliko dugo peče. Evo, nama je ovaj komad mesa bio 1 kg i 300 grama. Pa ćemo vidjeti za koliko će se ispeći. Ako je pravilo tačno, ispeći će se za sat i po vremena. Meso se ispeklo. Samo ćemo sad još staviti sira ozgor da se otopi. I vratit ćemo ga u rernu. Nekih 10 minuta, možda ni toliko. Samo sir da se otopi. Peklo se meso sat vremena i 40 minuta.
Mi baš volimo dosta sira. Tako da ćemo staviti što više. Nagurat što više. Nagurati koliko god može. Da se rasteže. Gotovo meso, istopljen sir, samo treba još da se ohladi. Pa komšijsko kuće laje, on je Bobi. I prestao je, nema veze, sve u svemu. Večera je spremna. Rolat je gotov, ispečen. Evo, ovi su sa krastavčićem u sredini i sa kulenom, a ovi su sa šunkicom. A u sredini je paprika. I za salatu nezaobilazna pečena paprika sa belim lukom. E, sada će naš Zeka da proba. Ne možemo seckati. Ovako. Dobro? Pa naravno. Evo što malo izbliza. Prelepo je zaista. Miriše. Divno.